imamo dva najveća praznika koje mi pravoslavni hrišćani slavimo. Mi se približavamo i nama se približava Božić. To je dakle praznik ili dan u koji slavimo događaj koji je izmenio tok istorije. Događaj koji je u isto vreme ispunio sva očekivanja ljudi od postanka sveta, od postanka ili stvaranja prvih ljudi do tog momenta, a ta očekivanja su zapravo bila ispunjena neprestanim nadanjem o tome da čovjek nije stvoren u ovom svetu kao prolazno biće, da čovjek jeste da ima svoj početak, ali da po promislu i po blagodati Božjoj nema svoj kraj, ako tako možemo da kažemo. Događaj rođenja Sina Božjeg u telu je punoća vremena i ispunjenje tih očekivanja i istovremeno rođenje Hristovo je otvorilo i učinilo realnom mogućnost za svakog čovjeka da iako ima početak, nema svoj kraj, to jest da bude biće koje živi u istoriji, ali živi i u večnosti, u carstvu Božjem. Zato što je Bog došao i uzeo na sebe ljudsku prirodu, a samim tim dao svakom pojedincu, to je svakoj ličnosti, mogućnost da učestvuje u tom sjedinjenju ljudske prirode sa božanskom. Jednom rečju, kako kažu sveti oci, došao je Bog u svet, postao čovjek, da bi čovjek mogao da postane Bog, da bi čovjek postao Bog. I mi smo za večeras pozvali u goste gospodina Vladana Tatalovića, koji je profesor Novog Zaveta na Bogoslovskom fakultetu Univerziteta u Beogradu, profesor na katedri za Novi Zavet. Malo je dobrom namerom, ali zbog izvestog nesporazuma na plakati i moje ime, u svakom slučaju mi smo pozvali Vladana da nam on bude večeras gost i da govori upravo na temu Božića kroz konkretan naslov Hristos u susret nama. Ja bih zamolio Vladana da on obrati se nama i da iz riznice svoje bogoslovske duše i bogoslovskog bića, ali i vokacije poziva bogoslovskog, iznese pred nas ono što smatra da je važno, a mi ćemo u nastavku možda reći i ponešto što i sami mislimo da je važno za tu temu ili eventualno postaviti neko pitanje. Izvolite. Pomaže Bog svima. Meni je velika čast što sam večeras ovde sa vama i bit će suviše slabo da kažem da sam zbunjen i uvek iznenađen ljubavlju mitropolita i drage bratije u Hristu koju godinama poznajem i sa kojima delim svoj život i što imam večeras priliku da ovde svoje biće produžim i prema vama, što imam priliku da vas upoznam i to baš u jednom veoma svečanom trenutku u kojem stižem u susret jednom od najvećih praznika vaselog sveta, praznika odluke Božije da dođe u svet i nastani se među ljudima, ali istovremeno praznika o kojim uvek iznova bivamo podsjećani da nije samo čovek taj koji jednog trenutka shvati da treba da ide u susret Bogu, nego praznika koji suštinski znači silazak Božiji ka čoveku.
Eto, kao što me je mitropolit predstavio, ja predajem, imam tu čast i mogućnost koju nisam zaslužio, nego je sticajem okolnosti do nje došlo, da se nadvijam nad Svetim pismom i da u radu sa studentima pronalazim njegov smisao. I moram da vam kažem da je u tom časnom i napornom i uvek radosnom podvigu veoma veliki blagoslov pronalaziti Hrista u susretu sa drugima. Pogotovo kada su to u pitanju naši studenti, zahvaljujući kojima eto i duhovno postoji. Ja sam shodno svojoj vokaciji malo i deformisan, pa uvek volim da čitam jedan tekst i da o njemu govorim. Možda to nije najuobičajeniji način na koji se predaje na tribinama, ali je prosto zgodan zato što nas podsjeća na one glavne motive, one formativne elemente hrišćanskog iskustva koji su oblikovali i biće crkve i naša duhovna i telesna bića u pogledu života u Hristu. Stoga sam večeras odabrao jedan odeljak koji je vama možda logičnije da čujete i da čitate uoči Velikog posta. U pitanju je jedna velika parabola koja govori o ocu i dva sina, poznatija kao parabola o bludnom ili zabludelom sinu. I ona se uvek nekako vezuje za posne dane i za pokajanje i naš vraćanje Bogu. Uvek govori o jednoj dubokoj otuđenosti čovekovoj, podsjeća ga na tu svest i podstiče ga da se vrati nazad. Ja bih želeo da vas zamolim da budete strpljivi da pročitam, sa njenim, naravno, uvodom, a onda ću da govorim o toj paraboli iz jedne, možda drugačije, perspektive u odnosu na ono koje je često praktikovano u našoj tradiciji, a koja je uvek i u našoj tradiciji bila praktikovana kao takva, nego imam utisak da je nekad malo zaboravljena. I duboko ima smisla i veze sa praznikom koji nam dolazi u susret. U pitanju je, dakle, jedan događaj u kojem Hristos sedi sa carinicima i grešnicima, sa ljudima koji su marginalne socijalne kategorije, koji se nalaze negde na margini društva i sedi sa njima, jede, jel, večerava. I evo šta kaže tekst, kaže u Lukinom evanđelju u 15. glavi, približavahu mu se svi carinici i grešnici da ga čuju. A fariseji i književnici gunđahu govoreći, ovaj prima grešnike i jede s njima. A on im kaza priču ovu govoreći. Koji čovek od vas, imajući 100 ovaca i izgubivši jednu od njih, ne ostavi 99 u pustinji i ne ide za izgubljenom dok je ne nađe? I kad je nađe, metne na ramena svoja radujući se i došavši doma, sazove prijatelje i susede govoreći im, radujte se sa mnom, jer nađoh ovcu svoju izgubljenu. Kaže vam da će tako biti veća radost na nebu zbog jednog grešnika koji se kaje, nego li za 99 pravednika koji nemaju potrebe za pokajanje. Ili koja žena, imajući 10 drahmi, ako izgubi jednu drahmu, ne zapali svetiljku i ne pomete kuću i ne traži pažljivo dok ne nađe. I našavši, sazove prijateljice i susjedke, govoreći, radujte se sa mnom, jer nađoh drahmu koju izgubih. Tako, kažem vam, biva radost pred anđelima Božijim zbog jednog grešnika koji se kaje. I reče, čovek neki imađeše dva sina i reče mlađi od njih ocu, oče, daj mi deo imanja što pripada meni, i on im podeli imanje. I posle nekoliko dana pokupi mlađi sin sve svoje i otide u zemlju daleku i onamo prosu imanje svoje živeći razvratno. A kad potroši sve, nastade velika glad u zemlji onoj i on poče oskudevati. I otišavši, pribi se kod jednog žitelja one zemlje i on ga posla u polje svoje da čuva svinje. I željaše napuniti trbuh svoj roščićima koje svinje jeđahu i nikomu ne davaše. A kad dođe sebi, reče, koliko najamnika u oca mog imaju hleba isuviše, a ja umirem od gladi. Ustavši, otići ću ocu svome, pa ću mu reći, oče, sagreših,
nebu i tebi, više nisam dostojan nazvati se sinom tvojim, primi me kao jednoga od najamnika svojih. I ustavši otide ocu svojemu, a kad još podaleko beše, ugleda ga otac njegov i sažali mu se, i potrčavši, zagrli ga i poljubi. A sin mu reče, oče, sagreših nebu i tebi, i više nisam dostojan nazvati se sinom tvojim. A otac reče slugama svojim, iznesite najlepšu haljinu i obucite ga, i podajte mu prste na ruku i obuću na noge. I dovedite tele ugojeno, te zakoljite, da jedemo i da se veselimo, jer ovaj sin moj beše mrtav i ožive, i izgubljen beše i nađe se, i stadoše se veseliti. A sin njegov stariji beše u polju i dolazeći, kad se približi kući, ču pevanje i igranje i dozvavši jednoga od slugu, pitaše, šta je to? A on mu reče, brat tvoj je došao i otac tvoj zakla tele ugojeno što ga je zdrava dočekao. A on se rasrdi i ne htede da uđe, tada izađe otac njegov i moljaše ga. A on odgovarajući reče ocu, eto, služim te toliko godina i nikad ne prestupih zapovest tvoju, pa meni nikad nisi dao ni jareta da bih se proveselio sa prijateljima svojim. A kad dođe taj tvoj sin, koji je raso imanje tvoje sa bludnicama, zaklao si mu tele ugojeno. A on mu reče, čedo ti si svakda sa mnom i sve moje jeste tvoje, trebalo je razveseliti se i obradovati, jer ovaj brat tvoj mrtav beše i ožive i izgubljen beše i nađe se. Dakle, vama je sigurno dobro poznata ova priča i ja se uvek, kada završim čitanje i razmišljanje o ovoj priči, setim reči koje su izišle iz usta blaženopočivšeg patrijarha Pavla, koji je često umeo da kaže da je u ovoj priči Hristovoj satkano celo evanđelje. I da bi prosto svaka reč na ovom mestu je tako dobro postavljena da kad biste jednu reč izmestili, nešto bi se tu poremetilo. Toliko je ona divna, celovita i genijalno ispričana, da je u njoj ništa nepomerivo više. E sad, zašto je uopšte naš Gospod govorio u pričama? Ja dolazim, dakle, iz jednog ambijenta na fakultetu koji se bavi malo izučavanjem i onog vremena u kojem su novozavetni tekstovi i ove novozavetne priče nastale. I mi često umemo da malo pristupamo tim tekstovima sa jedne naučne strane u kojoj želimo da osvetlimo vreme u kojem su ti tekstovi nastali. A Hristos kad je govorio ove priče, upravo je u stvari polagao negde razmišljanje, osjećao je da ljudi razumeju o čemu on govori. Njegove priče nisu, da kažem, religijske sadržine. To su obične životne priče. Evo, primjer, jedan čovjek je izgubio ovcu, a onda je ostavio 99 da bi našao 100. Ili žena je izgubila drahmu u kući, to se dešava, jel? A onda je, ne znam, sve morala da pretraže da bi našla jednu. Ili jedan čovjek je imao dva sina, od kojih je jedan bio ovakav, a drugi je bio onakav. To su sasvim životne priče, vrlo, vrlo uobičajene, i ljudi onog vremena koji su slušali Hrista jako su se dobro konektovali na te priče, zato što su živjeli u to vreme i to je bila njihova svakodnevica. Mi recimo na fakultetu, kada slušamo te priče, razumevamo ih u duhu koje nam crkva donosi, ali koristimo se i nekim metodama u kojem to razmišljanje produbljuje. I generalno govoreći, Hristove priče u stvari kreiraju jedan potpuno novi svet. A priče su kao kapsule koje Gospod daje ovom bolesnom ljudskom tkivu da se nekako leči. Kao da egzistiraju nekako nezavisno, jel? I protežu se kroz celu istoriju i svaki čovjek ima mogućnost da te priče sluša i da u njih ulazi i da njima opipava Hristov lik i da ga doživljava. I ja sam duboko siguran i želim to večeras da vam objasnim kako je Hristos kroz ove priče sebe pokazao i kako je saopštio čoveku jednu duboku istinu o svom dolasku u svet. Šta ono znači? Drugim rečima, i ove priče, iako govore o pokajanju i vraćanju našemu naručje Božije, ipak govore i o Božijem dolasku u svet i njegovoj odluci da se u svetu nastane.
Evo da prosto počnem. Pre svega, vidite da se Hristos našao u jednoj veoma interesantnoj situaciji. Našao se u društvu pravednika i grešnika. To je, kako da kažem, ljudski rod podeljen u dve kategorije Božijim prisustvom. Ako se Bog pojavi u svetu ili u našoj blizini, odmah ćete ljude podeliti na one koji su ispravni i one koji su neispravni. Bez obzira na to da li je to realno ili nerealno. Neko se zaista tako osjeća i želi da se približi Bogu, neko se smatra pravednim i gunđa sa strane. Šta će Bog sa ovim grešnicima? To je upravo situacija koja se desila i iz te situacije su proizašle u stvari tri priče. Jedna je o izgubljenoj ovci, druga je o izgubljenoj drahmi, a treća je o izgubljenom sinu. Međutim, nekako je Hristos bio tu jako mudar, pa je onda u stvari ispričao jednu priču, koja se odvija u tri nivoa. I u svakoj priči je jako istaknut, jako prisutan moment traženja. Recimo, pastir koji izgubi ovcu, šta on radi? On ostavlja 99 ovaca, rizikuje život svih njih, da bi otišao da spasi neku izgubljenu ovcu. I šta onda radi kada nađe tu izgubljenu ovcu? Da ste možda primetili? On uzme tu izgubljenu ovcu i šta on radi? On je ne vodi sa sobom, jel? Nego je stavi na ramena. Jel? To je jedan neobičajen moment kojim želi da pokaže koliko je njemu stalo do te ovce, zato što ne želi da izlazi opasnosti zverima koje mogu da ga napadnu, koje mogu da ga ujedu, koje mogu da ga, zato što baš vodi tu ovcu sa sobom. Stavi je na ramena i nosi je. Jel? Da li je ta ovca uopšte svesna šta joj se desilo? Pitanje je. Jel? Uglavnom, ona to spasenje doživljava na jedan neobičajen način, mislim, nezaslužen način, jel? Ona prosto biva spasena i to je dar. Još gora situacija je, gora po znacima navode, kada je drahma u pitanju. Drahma je jedna mrtva stvar koja se negde izgubila u kući, ali žena koja je izgubila ovu drahmu, ona takođe mora da pretraži ceo svoj dom i ona kaže da zapali svetiljku i onda pomera sve u svom... Zašto zapali svetiljku? Zato što su domovi na prostorima antičkog Mediterana bili kako da kažem, bez svetla, bez prozora, veličine jedne automobilske garaže danas, gde su ljudi samo mogli da prespavaju, to bi bilo to. Ulazi u dom, sklanja sve i trudi se da nađe tu drahmu dok je ne vrati. I u sva oba slučaja nastaje velika radost. I u prvom slučaju pastir saziva, zove prijatelje i kaže, ajde dođite svi ovde, želim da vam kažem, ja sam uspeo da pronađem onu jednu ovcu koja je bila izgubljena, isto tako i ova žena, vraća tu drahmu i raduje se, zove prijateljice na čaj, na kafu i raduje se sa njima zato što je pronašla ovu drahmu. E sad, šta biva, dakle, kada je u pitanju ovaj izgubljeni sin? To je onako jedna tema koja je malo složenija. Ja imam utisak da je Hristos baš namerno želeo da uvede u ovu priču, ovim pričama o izgubljenoj ovci i drahmi, da bi u stvari objasnio koliko je otac učinio žrtvu da pronađe izgubljenog sina koji je nekako otišao. Što vi da kažete kako da ga pronađe, pa on se sam vratio. E pa, to je pitanje. Ajde da malo objasnimo sam kontekst, da vidimo šta se tu zapravo desilo. Pre svega, u pitanju je jedno vreme koje je agrarno, jel? Agrarna kultura i imanje je za ovakve ljude nešto primarno. Vidite, recimo, da bi objasnio koliko se jedan sin otuđio od svog doma, od svog oca, Hristos je govorio u kategorijama imanja. Daj mi svoj deo, daj mi moj deo koji mi pripada i time se priča završava podele. Jel? Otac deli imanje i tada nastaje jedno otuđenje. Međutim, šta je značilo imanje za ovakve ljude? Imanje za ovakve ljude je značilo život. I Hristos nije govorio o jednom otuđenju, znate, recimo, može da dođe među nama do nekog sukoba, ili da se, recimo, međusobno nešto požarkamo, pa se pomirimo, vratimo. Ne. On je nekako ovaplotio ovu ljubav kroz sliku imanja. Potpuno je obukao u jedno imanje. I kada mlađi sin kaže, daj mi moj deo, to znači, ja ne želim više ništa da imam sa ovom porodicom. Želim potpuno da se odvojim od te porodice, ne želim apsolutno ništa da imam sa vama.
Sad, zašto je to bilo skandalozno? Zato što je u agrarnim kulturama slika oca i dva sina značila mogućnost da imanje opstane. Značilo je da jedan otac polaže svoje biće na ramena dvojice sinova koji vode ovo imanje i čine život tu mogući. Kada bi jedan sin, recimo, zatražio deo svog imanja, to bi značilo da sav teret prelazi na starijeg sina i na oca, ali značilo bi istovremeno da on tog trenutka ovog svog oca proglašava mrtvim, bar za sebe. Kada kaže, recimo, oče, daj mi deo imanja koji pripada meni, mlađi sin u stvari koristi jednu formulu koja dolazi iz drevnih testamenata i koja znači, oče, pošto si, jel, naizgled mrtav za mene, ja tražim svoj deo i polažem pravo na njega. Ono što nas iznenađuje kao slušaoce ove Hristove priče jeste to što otac ipak odlučuje da izađe ovoj sinovljevoj želji u susret. Ja ću da se vratim na ovu temu posle. I on kaže, podelim imanje. Interesantno je ako čitate originalni tekst Svetog pisma, ako čujete Hristove reči na grčkom jeziku, stoji da je on njima podelio ne imanje, nego život. To znači da je celokupan život ove porodice koja je obučena u jedno imanje, u jednu grupu, u jednu zajednicu ljudi koja crpi život iz zemlje, puklo, raspuklo se tako da je jedan sin potpuno se udaljio od ove priče i proglasio je za sebe mrtvom, ne želi više da ima ništa sa njom. I sad se postavlja pitanje, dobro, mislim, šta je tu loše? Mislim, mladi ljudi danas žele da odu, da se odvoje, jel, od starijih koji često smaraju, dave i ovako i onako, žele da se odvoje, žele da počnu neki svoj život, žele da se ostvare na neki svoj način. Problem je u tome što ovaj mlađi sin ne želi da se ostvari potpuno u životu, nego želi svoj život i svoje biće da zasnuje potpuno egocentrično. Na trošenju onoga što je izdvojio iz porodičnog imanja. To znači da ovaj mlađi sin nije rekao ocu, daj mi 200 evra da odem da se provedem, pa ne znam, ili 1000 možda još gore, kad se provedem, onda se vratim kući i kažem, jao, potrošio sam silne pare i tako dalje. Ne, ja uzimam nešto što je nedeljivo, nepodeljivo, ja lomim životnu zajednicu i želim da se osamostalim potpuno na jedan drugačiji način. I njegov odlazak u zemlju daleku je vrlo simboličan. Znate, odlasci u zemlju daleku su u antičko vreme gde su ljudi mogli da razmišljaju samo u kategorijama prostora. Za nas danas prostor ne znači baš toliko nešto mnogo, jer možete avionom da skoknete gde god hoćete ili Viberom da se dopišete gde god da ste. Prosto svaki odlazak u zemlju daleku znači pokušaj da se udaljite od nečijeg, pokušaja da vas dohvati pogledom, da vas vidi, da vas vrati i da vas nekim svojim gestom primora da ponovo budete deo nekog ambijenta iz kog ste se izdvojili. Dosta je to i karakteristično za judaizam kao religiju u vreme kada Hristos govori ovu pripoved, ovu priču, jevrejski narod je dosta, kako da kažem, razmišlja u jednom centričnom mentalitetu. U njihovom mentalitetu hram se nalazi u jednoj geografskoj tački i svako udaljavanje od hrama, svako udaljavanje od bilo kakvog sakralnog prostora znači istovremeno i opasnost udaljavanja od Boga. I zapravo ovim svojim potezom ovaj mladi čovek pokazuje da želi daleko da ode od te zajednice života, baš želi da se otuđi, ne želi da bude konstruktivan i da svoj život izgradi, recimo u Njujorku, kroz samostalan rad, nego želi baš da se otuđi, želi da bude daleko. E sad, ovde ima jedan veoma važan moment koji nam često promiče. Recimo, stoji ovako nam Hristos kaže, da posle nekoliko dana on pokupi sve svoje i ode u zemlju daleko. Sad vi kažete, a sigurno mu je bilo stalo da se pozdravi sa svima, da polako napusti, jel, svoj ambijent, jer posle nekoliko dana, znači, da je otišao na tenane, jel. Međutim, u vreme kada je priča ova pričana, posle nekoliko dana je značilo mnogo brzo. Zašto?
Na ovakve odlaske negde daleko i zauvek se odlazilo maltene posle nekoliko meseci. Da bi neko otišao daleko, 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 morao je da obavi čitav niz priprema. Morao je recimo da pripremi hranu za put, morao je da pripremi prevozno sredstvo nekoga ko bi ga pratio, morao je da uloži ogroman napor u pripreme, da prinese, ne znam, žrtvu Bogu, da se pozdravi sa svim bližnjima i to je proces koji je trajao. Odlazak posle nekoliko dana je bio strašno brz. E sad, zašto je ovaj mlađi sin tako brzo odlučio da ode? Pa, sad vi možete da kažete, vi ste u pravu ako to kažete, da je izazvao jedan kuršlus u porodici svojom odlukom i stvarno ga je negde njegova želja gonila da se što pre otuđi. I to je tačno. Ali ima još nešto što se iščitava iz samog narativa, a što se ne vidi baš golim okom. A to je sledeće, da bi neko, znate, ovaj mladi čovjek nije mogao ovu zemlju da ponese sa sobom, nego je morao da je proda. A prodavanje zemlje u jevrejskom mentalitetu jedne agrarne kulture, pogotovo porodične zemlje koja je obećana i krvlju čuvana kao takva, je značilo jedan bogohulni čin. I nije mogao jedan mladi čovek, recimo, tek tako da proda zemlju nekom svom komši. Jer ne bi ni jedan, recimo, jevrejin kupio tu zemlju, time bi krenuo čitav lanac, jel? Jedan strašan lanac otuđivanja. Nego su, recimo, jedino strani investitori mogli da dođu i da kupe jedan komad zemlje od jedne porodice. To se, evo, dešava danas svuda i na svakom ćošku. I takav čin je recimo za jednu porodicu bio strašan, strahovit. Zato je značio potrebu da se brzo evakuišete iz ove sredine, iz ovog ambijenta, da spakujete sve svoje, da pokupite ono što ste dobili brzom prodajom i da nestanete. Jer je u stvari situacija bila takva da bi čitavo mesto koje je doživelo ulazak nekog stranca, jer Jevreji su vrlo držali do čistote, značilo jedno strašno iznenađenje, jednu strašnu napetost, nervozu, jedan pokušaj da izbacite nekog koji je tu ušao. To je teško malo objasniti, možda danas, jer smo se navikli prosto na ovakve ambijente, ali čini mi se da ima prostora na našim ovde meridijanima, pogotovo na Balkanu, gde se ovako nešto i dan danas može doživeti. Šta je u stvari Hristos time želeo da nam objasni? Želeo nam je da nam objasni sledeće, da je jedan potez ovakvog otuđivanja kroz slike prekidanja veze sa porodicom i lomljanja porodičnog imanja izazivao, mislim kao i svako otuđenje, izazivao stravične posljedice neprijateljstva prema toj osobi koja tako nešto čini. Da je povratak nazad u takvu zajednicu maltene bio nemogući. Ovaj mladi čovjek koji je napravio ovaj faul i otuđio se i prodao ovu zemlju i otišao brzo, nije mogao tek tako lako da se vrati. I time nam Hristos u stvari ovako nas pogađa pravo u centar. Svako od nas ko doživi jedno otuđenje kroz greh i udaljuje se od Boga, a ne može sam tako da se vrati lako nazad, jer iza sebe ostavlja jednu neprijateljsku teritoriju ili bar teritoriju za koju misli da je neprijateljska. I šta se dalje dešava sa njim, vama je dobro poznato. On odlazi negde daleko i živi svoj san, jel? Troši sve što ima. I jednog trenutka doživljava moment gladi. Kaže da je tog trenutka nastala ekonomska kriza u toj zemlji, ili je bar on kada je sve potrošio shvatio da je gladan. Sad je tanka linija između te dve stvarnosti. Ali šta se dešava sa njim? On pokušava da preživi. I pošto nije mogao u toj zemlji negde daleko, gde se osjećao stranac, i dalje nije mogao, verovatno živeo luksuzno, veoma luksuzno, nije mogao da nađe načina da opstane, on se pribio kod nekog žitelja te zemlje i pribiti se znači maltene na silu, sebe negde uterati u neki kontekst. Pribio se tu i kaže da je čak na tom mestu ovaj žitelj nije znao šta s njim da radi i poslao ga u polje da čuva svi. E sad, to je isto jedan jako zanimljiv moment. Jednog jevrejina je bilo
ispod svake časti da čuva svinje, zato što su svinje bile nečiste životinje za Jevreje. I ne samo da je bilo ispod časti, a čuvati svinje za jednog Jevrejina je značilo maltene prekinuti svaki kontakt sa Bogom. Znači, potpuno se otuđiti, ovaj moment znači tačku apsolutnog otuđenja. I šta kaže dalje tekst? Šta kaže nama Gospod dalje u tekstu? Kaže sledeće, da je on pokušao da se nasiti nekim roščićima ili žirevima koje su svinje jele, da tako održi svoj život, ali čak mu niko nije davao. I on je bio gladan, strašno. Zašto mu niko nije davao? Zato što su ljudi, gledajući njega, shvatili da su im svinje mnogo važnije od njega. On je bio stranac, kao rob, u toj zemlji, srozao se dotle da su prosto ova krda svinja koja čuva bila mnogo važnija investitorima nego on sam. Jednog trenutka taj mladi čovek razmišlja na sledeći način. Kaže ovako, shvati da je u jednoj veoma teškoj, bezizlaznoj situaciji i želi da se vrati nazad, neki unutarnji mehanizam u njemu ga vraća nekako ocu. Ali njegova vizija oca i očevog doma je i dalje vrlo interesantna. On kaže ovako, koliko najamnika, to su neki ljudi koji rade tamo na imanju, jel? Kaže, koliko najamnika u domu oca mog ima hleba i suviše, nije niko gladan, jel? A ja ću da odem onda svom ocu i da kažem, oče sa greših, nebu i tebi, i stvarno nisam dostojan da se nazovem sinom tvojim, to je istina, jer on, ne samo da to znači ono kao, jao, nisam dostojan, nemojte mene i tako, nego to stvarno znači, ja sam prekinuo, ja više nisam sin, ja sam sebe isključio iz sinovskog odnosa, ja sam toga svestan. Ja nisam dostojan nazvati se sinom tvojim, želim da se vratim nazad, primi me kao jednog od najamnika. E sad, i tu ima jedan važan moment koji se osjeća u samoj priči. Da bi neko, recimo, u vreme Hristovo mogao da bude vraćen u status sinovstva, morao je da vrati nazad ono što je otuđio, da bi kroz vraćanje tog nazad mogao da se vrati u položaj sinovstva. Hristos ovde govori u kategorijama patrijarhalnog mentaliteta u kojem je otac neprikosnoven autoritet. I kada bi neko, recimo, se otuđio iz ovakve zajednice, morao je mnogo, mnogo, mnogo da umoljava oca i kroz vraćanje onoga što je izgubljeno, isti način da vrati sebe nazad. I on to je vrlo lepo i kaže. Ja ću otići, pa ću reći, primi me kao jednog od najamnika, to je početak da bih jednog trenutka mogao da računam na to da će eventualno biti sin. Ali, ni to baš nije do kraja jasno, znate. Problem koji ovaj mladi čovek ima jeste generalan egzistencijalni problem života i način na koji on vidi život. To je jedan vrlo, vrlo egocentričan način. Pošto se udaljio iz nekog očevog doma i zasnovao svoj život na način na koji je zasnovao, on i dalje shvata da on treba da živi nekako samostalno, pa makar i u očevom domu. Vratit ću se nazad, tamo otac ima dosta hleba i tamo ću jesti i nekako će biti sit, jer bit će to okej. Okay. Njegov generalni problem jeste problem hleba. I tako nekako razmišljajući, on odluči da krene nazad i krene nazad. E sad, ovo sam sve ispričao da bih otprilike vam dočarao kakva je uloga oca. I u ovoj priči ovde nije glavna, nije ovde samo glavni lik sin. Nama se ova priča nekako daje, crkva nam govori uvek ovu priču i uvek je ponovo ispričava kroz naše životne situacije, da bismo se mi negde slušajući je setili koliko smo udaljeni od Boga i vratili se nazad. Ali u principu glavna ličnost ove priče je otac. On je ovde, kako ja kažem, glavni dasa. Šta on radi? Znate, priča je ispričana u mentalitetu starozavetnog patriarhalnog društva u kojem su likovi jednog oca porodice, lik oca porodice je dosta bio sličan Božijem liku. Dakle, kao što je Bog apsolutni vladar neba i zemlje, tako je jedan otac bio apsolutni gospodar jednog doma. Da bude volja, oče naš, da bude volja tvoja i na zemlji kao na nebu.
to dolazi iz jednog mentaliteta koji je duboko patrijarhalan. I kao što se ne sumnja u Božji autoritet, tako se ne sumnja u autoritet nekog oca koji upravlja jednim domom. Ovakvi očevi su bili, znali su da budu veoma kruti. A recimo, kada bi jedan sin napravio ovakav faul, ne samo da je morao da vrati onaj, ono što je kreditom uzao i tako dalje, ono što je otuđio i da to vrati nazad, nego je morao da mnogo obigrava oko doma, ne bi li na čeličnom očevom licu izazvao jedan mali, mali osmeh ili znak da mu je negde oprošteno. Takav je bio starozavetni monoteizam ili starozavetni judejski mentalitet. Ni jedan roditelj, ni jedan otac u tom trenutku njegovog povratka ne bi izašao u susret ovom mladom čoveku. Svako bi ostao u svom domu i ovaj mlađi sin je morao da prođe čitav niz radnji da bi mogao da dođe do momenta u kojem bi odobrovoljio svog oca. I takva je uopšte logika bila iz starozavetnog mentaliteta. Vi ste, recimo, imali hram, imali ste jedan prostor u kojem je čuvan Božji lik i doživljavano njegovo prisustvo, ali ste imali i sveštenike, i prvo sveštenika, i ceo sistem žrtvi koji su stalno umoljavali Boga da se smiluje na narod, a Bog se nekako nigde nije pojavljivao. On je bio sakriven u jednom malom kutku hrama i u njemu je ćutao namrgođen. To je jedna scena, jedan mentalitet u kojem živi ovaj starozavetni patriarhalni duh i koji je vrlo usko povezana sa onim što se religijski i životno doživljava. I sad vidite, Hristos ovde govori o jednom ocu koji je malo čudan. Kaže da je ovaj otac jednog trenutka, kad je negde video još podaleko ovog sina, istrčao njemu u susret. Ne samo da je istrčao njemu u susret, nego ga je čak zagrlio i poljubio ga. I onda je zatražio da on bude obučen, da bude obučen najlepše haljine, da mu budu vraćene sandale na noge, da mu bude dat prsten na ruku. To su sve znaci vraćanja u jedan status slobodnog čoveka koji haljinama pokazuje da je u sinovskom dobrom raspoloženju, a prsten je znak vlasti nad onim imanjem koje je nekad izgubljeno. Dakle, otac ovom sinu maltene vraća isto ono poverenje koje je imao pre. Ali još je čudniji njegov moment istrčavanja, izlazaka. Ako bi neko izlazio po nekog, izlazio bi normalnim hodom, ne bi morao da trči. Ali jedan otac antičnog vremena nikada nije trčao. Imao kod Aristotela da gentleman nikad ne trči, to Sting kaže. Gentleman would walk and never run. U onoj čuvenoj pesmi Englishman in New York. Jednostavno, takav je mentalitet jednog, ja znam i danas neke ljude koji imaju takvo dostojanstvo i takva su pojava da prosto nikad nikome ne istrčavaju. Ne da kažem da ne izlaze u susret životno, ali nikad ne istrčavaju. Istrčavanje je takođe značilo jednu mogućnost da jedna takva figura poremeti svoj imidž u očima drugih. Znate, tu se odjednom kad neko trči, vide se emocije, vide se gležnjevi, vide se ruke, vidi se zadihanost, vidi se da je ta jedna figura vrlo slaba, emotivna. I ako bi neko istrčavao, možda bi to pre bile žene. Majke, sestre, kćerke su istrčavale muževima, braći, očevima, ratnicima koji su se vraćali doma. Jel? I ovaj otac, kad istrčava u susret sinu, kao da u sebi ovaploćuje i muško i žensko, kao da je iznad svih kategorija svog vremena i kao da potpuno iznenađuje. I sad vi možete da kažete, pa dobro, uželeo ga se, jel? Međutim, nije u pitanju samo želja. U pitanju je potreba da sin bude vraćen nazad. Jer sin je svojim faulom, svojim otuđenjem napravio, kako da kažem, iza sebe takav haos da sam nije mogao da se vrati nazad. I očeva figura je ovde ključna. Da otac ne izlazi u susret ovom sinu, da ga ne uzima u svoje naručje, da ga ne vraća nazad, ovaj sin nikada ne bi bio nađen, nikada ne bi bio pronađen.
I to se li jako lepo vidi u očevoj rečenici na kraju ove epizode, gde on kaže: ovaj sin moj beše mrtav i ožive, i izgubljen beše i nađe se. I sad vi kažete, po dobro, mislim, on se pronašao, nekako je oživeo. Međutim, i to nije tačno. Šta se tu dešava? Jevreji su, kada su, pošto nisu mogli da izgovore Božije ime, nisu smeli da izgovore Božije ime, uvek kada su govorili o onim najvažnijim Božijim aktivnostima, uvek su govorili koristeći se pasivom. Ako otac kaže, ovaj sin moj beše mrtav i ožive, to znači, ovaj sin je bio moj mrtav i ja sam ga oživeo. I izgubljen beše i ja sam ga pronašao. Njegov izlazak u susret ovom sinu i uvođenje nazad u dom je moment koji je ključan za ovu priču. Zato hoću da vam kažem da ova priča koju nam Gospod govori ne govori samo o našem povratku i o našem povratku nazad, koje često može da bude sa pogrešnim projekcijama i vrlo egocentrično, negde sa svojim egocentričnim ciljem. I ono je potrebno, jel, da sin nije krenuo nazad, ne bi ni bio pronađen, svakako. Ali mnogo više govori o izlasku Božijem u susret nama. I sad, kad razmišljate u kategorijama vremena u kojem je Hristos ispričao ovu priču, na što su ljudi navikli? Navikli su na figuru jednog oca koji je drven, jel? Vi u stvari u ovim pokretima vidite Hristov lik, kako izlazi u susret čoveku, kako izlazi u susret svakom grešniku, kako dolazi u susret nama. I mislim, to smisao Božića i jeste. Smisao Božića i jeste u tome da Hristos dolazi da nas pronađe. I pokajanje nije, bar evo ja nisam duhovan čovek, da govorim o tome, i uvek sam se u životu duhovno učio od starije bratije, pogotovo od ovde prisutnog mitropolita. Ali hoću da kažem da sam naučio negde u svom iskustvu da je pravi moment pokajanja za mene uvek bio onog trenutka kada sam bivao pronađen. U jednom zagrljaju sa ocem sam sam uvek doživljavao onu konačnu tačku pokajanja. Ne u smislu, ako se ne vratiš nazad, nema ti spasa. Jel? Ne, nego do jednog trenutka ideš nekako, ali od nekog trenutka jednostavno moraš biti uzet. I jako je još važno da osetimo još jednu stvar, i time bih polako ovo svoje jedno izlaganje privodio kraju. Priča ova o ocu i mlađem sinu nije samo priča o jednom ocu i jednom zabludelom sinu, nego o ocu i dva sina. Iako je taj prvi deo priče stalno nekako u centru pažnje, ovaj mlađi, šta je on učinio, vi vidite posle da se na sceni pojavljuje i ovaj stariji koji je nekako tu sve vreme prisutan, i on je potpuno okej, mislim, potpuno je na mestu, ali on isto ima neki problem. Kako je njega Hristos opisao? On je njega predstavio kao pravednika. I šta on kaže? On je, kaže, u domu je nastao veselje, otac je napravio žurku, jel? Tu se krenula je muzika, jedan izvorni moment radosti ljudskog bića u kojem on skače, veseli se. Otac ništa nije rekao sinu, jel? Nije ga prekorio ni za šta. Potpuno je sa njim funkcionisao na način na koji mlađi sin i postoji, kroz momente dodira, kroz momente ljubavi, praštanja, uveo ga je prosto u jednu pravu atmosferu. E sad, pogledajte šta se dešava sa drugim sinom. Drugi sin je lik koji je mnogo propatio zbog odlaska mlađeg brata. Kakav je on? On je morao da preuzme brigu o celom domu i da iznese sav teret ove životne situacije. Njemu uopšte nije bilo lako. Kada njega Hristos prikazuje kao neko ko dolazi sa njega Hristos jednog trenutka prikazuje kao čoveka koji dolazi sa polja, sa njive. Jel? I to nije slučajno. Znate, čovek koji, pazite, mlađi sin je otuđio deo polja, deo njive, a ovaj se vraća sa polja u kuću. Tu dobijate jedan strašan kontrast u samoj priči u kojoj vidite
da nešto tu nije baš pravedno. Znate, ovo je bio sve vreme tu. Čovek koji radi na polju je jako disciplinovan, njega polje disciplinuje. Morate da zalivate određeno vreme, morate da ustanete određeno vreme, legnete određeno vreme. Jedan izuzetan asketa, jel, koji mora da opstane. Ali šta se dešava s njim? On tako u tim kategorijama negde izbrazdan, dolazi kući i čuje muziku. Znate, za jednog antičnog čoveka nije bilo baš uobičajeno da čuje muziku. A pogotovo da negde u svom domu vidi da je čak i tele ugojeno koje je kapital, jel, doma zaklano zbog jednog brata koji se tako ponao kako se ponao, jel? Ali šta ovaj stariji sin radi? On kad dođe negde do svog doma, on ne uđe direktno u svoj dom i kaže jao, vratio se moj brat. Ne, Hristos kaže da je on pita jednog od slugu, kaže, šta se dešava ovde? Sad, znate, to je malo neobičajeno. Nema tog naslednika jednog doma u ono vreme u kojem je razlika između sinova i slugu bila ogromna, da bi on negde dozvolio sebi razgovor sa slugom na ovu temu. Neobičajeno je što uopšte ovaj stariji sin pita jednog slugu tako nešto. A to u stvari pokazuje njegov nivo. I nivo njegove komunikacije. Ovaj stariji sin je sebe vremenom doživeo potpuno kao jednog slugu. I on pita ovog slugu šta se dešava u mom domu, kao da njih dvojica dele isti dom, jel? Kao da su obojica prisutni na istom zadatku. I ovaj sluga vrlo lepo odgovara i kaže, brat je tvoj došao, pazite, nije se vratio. Jer ono što je mlađi sin uradio ne znači povratak. Takav je haos ostavio za sebe, nego je došao. I otac je tvoj njega primio, što ga je, prvo je rado što ga je zdrava dočekao. Tako stoji u samoj priči. I onda ovaj stariji sin kaže, rasrdi se i neće da uđe. I opet vidite njegov duh. On je tu negde u svojim nekim kategorijama veoma, veoma ljut, srdit je, neće da se pridruži ovoj atmosferi radosti. Jel? Sve dobro, vi možete da kažete, pa on ima pravo, mislim, ima pravo da se ljuti. Ali ajde da vidimo šta njemu otac kaže. Šta otac radi? I u ovom slučaju, otac radi jednu vrlo neočekivanu stvar. A to je izlazak u susret. Znate, ovaj čudni otac je opet čudan. Opet izlazi u susret. Nijedan otac onog vremena to ne bi uradio. Nego bi zalupio vrata, tresnuo i naljutio se tako da ovaj više nikad ne bi smeo ući u dom. Ovaj otac izlazi u susret i kaže mu, sve moje jeste tvoje. Ti treba da se raduješ, jer ako si sin ovog doma i radost je ambijent tvog bića, ne možeš drugačije nastupiti. Ali argument koji ovaj stari sin koristi opet valja čuti. On kaže, ja sam tu, služim te sve ove godine, nisam prestupio ni jednu tvoju zapovest i ti meni nisi dao nikada ni jaret nekog da se proveselim sa prijateljima, ali si ovom tvom sinu, ja ne prihvata ga kao svog brata, dao si mu tele ugojeno, čak i ako je prosuo svoje imanje sa bludnicama, kako on kaže. Sad vidite, vi pitate, pa dobro, gde su te bludnice? Vi ste čitali tamo, čuli ste Hrista kako govori, ali nije Hristos nijednog trenutka objasnio šta je ovaj uradio. Interesantno je kako onaj ko sebe doživljava za pravednog vidi brata pored sebe. Do kakvih projekcija u svojoj glavi opisuje njegove grehe, šta sve je sposoban da utka u njegove postupke. Iako to nama negde nije jasno. Ali još je tu jedna stvar mnogo bitnija. U pitanju je nešto temeljno pogrešno kod ovog starijeg sina koji deluje veoma ispravan. A to je moment naplate. On sebe, svoje biće i svoje služenje i svoje obitavanje u domu doživljava kao, kako da kažem, ja tebi, ti meni. Sve što ja radim, ja vršim tvoju volju, ja ispunjam tvoje zapovesti, ja ti služim, odnosno ja ti robujem sve ove godine, a ti meni nisi platio. I njegovo postojanje i njegova egzistencija u stvari jedino može da dođe do izražaja ako se meri sa nekim drugim. To je sad ovaj sin. Da se on nije pojavio, ovaj mlađi,
sa svojim problemom, znate, sve bi bilo okej. Okay. Ovaj bi dalje živeo tako kako je živeo, jel? Vrlo strogo, vrlo pravično na jednom polju, vrlo disciplinovano i vrlo korektno. Ali kad se pojavio neko njegov ko je bližnji, kome je vraćeno dostojanstvo i kome je oprošteno, e tog trenutka njegovo biće dolazi do izražaja. I on kaže, meni nije plaćeno na način na koji sam radio, a njemu si platio mnogo više. I Hristos time u stvari pogađa jedan mnogo dublji problem od onog što znači, od onog na koji smo mi navikli da pričamo o tome, a to je naš povratak. Znate, ova priča nekako ide mnogo dublje i pogađa našu spremnost u stvari da prihvatimo brata pored sebe i da prihvatimo nekog kome biva oprošteno i dato mnogo više nego nama. I kad ovaj otac poziva ovog starijeg sina da uđe u dom i da se veseli sa ostalima, on ne želi, on ostaje napolje. I priča se tu završava. Mi ne znamo da li je ovaj stariji ušao u dom i proveselio se sa svojim bratom, da li je prihvatio celokupnu ovu atmosferu radosti. U tom nekom smislu možete da kažete da je ova priča jeste o mlađem sinu i jeste o ocu kao glavnoj ličnosti, ali možda u poslednjoj liniji najviše o onom starijem koji nije spreman da prihvati ni očevu ljubav, ni mogućnost povratka ovog mlađeg sina. U oba slučaja otac je pokazao jedan moment izlaska iz svoje zatvorenosti, iz svog bića u susret obojici sinova. I kao što se Hristos nalazi u situaciji da se oko njega i grešnici i pravednici, odnosno čitav ljudski rod podeljen prosto dve kategorije Božijim prisustvom, tako i ovde imate situaciju u kojoj je Hristos sebe u priči doneo kao nekog ko izlazi i u susret jednoj vrsti ljudi i u susret drugoj vrsti ljudi. Onaj ko zaista kroz svoja dela postaje svestan svoje otuđenosti i grešnosti, želi da se vrati nazad, ima konkretne razloge zbog čega želi da se vrati nazad, ali postoje slučajevi da često neko ostaje u očevom domu, ostaje u ambijentu Božijem, ali gubi status sinovstva. Gubi taj osjećaj da je zaista sin tog doma, nego se pretvara u nekog lika koji samo vrši neke taksativne zapovesti i time smatra da je potpunosti opravdava svoju egzistenciju. Hristos nam, dakle, u ovoj priči govori o svom dolasku u svet, u svojoj želji da obe kategorije ljudi ispravi. I da kaže i jednoj i drugoj vrsti ljudi da imaju problem. I onima koji lutaju na obodu i ne umeju sami da se vrate nazad, i onima koji prebivaju u ambijentu Božije ljubavi, ali su tu taj osjećaj izgubili. Zato mislim da je mnogo važno da recimo ovakvu veliku parabolu čitamo i uoči ovako velikog praznika Božića, jer ne idemo mi samo u susret Hristu, nego Hristos istovremeno dolazi u susret nama, pronalazeći nas ili kao mlađeg ili kao starijeg. Eto, hvala vam. Nadam se da ste me razumeli koliko toliko. Tako da izvolite, ako imate neke pitanje. Vaše visoko presveštenstvo, časni oci, draga braćo i sestre, dozvolite mi da se u vaše i u svoje lično ime zahvalim uvaženom kolegi, mom dragom bratu i prijatelju Vladanu Tataloviću, na ovom zanimljivom, predivnom, bogoslovski veoma dubokom izlaganju, bar lično za mene. Kao što je svima poznato, kao što smo čuli od kolege Tatalovića, ova priča, prelepa novozavetna Hristova priča koju pronalazimo jedino u Lukinom evanđelju i koja je svima nama poznata manje više kao priča o bludnom sinu, mada su sveti oci, tumačeći ovu priču, ponekad ovu priču nazivali pričom o milostivom ocu, a ne o priču o bludnom sinu,
tumačit će sa jednog drugačijeg aspekta. I evo, dozvolite da se još jednom zahvalim i da vam pružim mogućnost da ako želite da postavite neko pitanje kolegi Tataloviću, izvolite slobodno, bit će zadovoljstvo da čujemo i odgovore na vaše pitanje. Dobro, hvala vama, čast je bila moja uopšte da dođem i da govorim na ovakvoj uzvišenoj tribini, ovakvom divnom ambijentu, pa slobodno pucajte, mislim. Izvolite. Kažite. Prvo da vam se zapalim, evo, inspirativno izlaganje, jer ta priča o brutnom sinu u krajnjoj stanci uvijek je negde nejasna i ostaje nam, što kaže, interesantna. Međutim, zagrebali ste jednu temu koja je meni interesantna, o hljebu. O hljebu i toj egocentričnosti koju hljeb čini nas. U krajnjoj stanci potrebe za hljebom čini naše bistvovanje, odnosno naše tu bistvovanje egocentrično. Ta potreba iznad svake potrebe egzistencijalne, ali u toj potrebi hljeba mi ne dolazimo do potrebe za duhom. Ona je nekako na tragu Erika Fromma, govorići ukoliko imamo, ako prevazimo potrebu za hljebom, idemo za duhom, postajemo mistici u krajnjoj instanci sveta. No, međutim, ono što mene interesuje, što ste vi rekli, ta potreba bludnog sina, kada je ostao bez hljeba, Da li ona rodila pokajanje da bi došla do duha ili da bi imao više hljeba? Na koji stan staje hrišćanski život? Da li ta potreba za hljebom i dostatak hljeba čini potrebu da imamo duha ili samo pokajanje da dobimo taj hljeb na glavu? Dobro, hvala veliko na pitanju. Smem li odgovoriti? Naravno. Dobro. Važno je da razumete kako priča funkcioniše. Priča funkcioniše u simbolima. Ona nije religijska. Ne možete reći da je povratak sinovljeva odluka da kaže ima kod mog tate kući hleba, jel? I ja tamo ću biti sit. Ne znači samo hleb kao hleb, jer je cela priča u stvari je ovde u celoj priči je ljubav obučena u kategorije jedne porodice koja znači imanje i život. A centralna tema priče je život koji se odvija između ljudi i čiju osnovu znači hleb, svakako. Ali je sinovljeva odluka da se otuđi, u stvari, šta on radi? On uzima deo imanja za sebe i troši ga, jel? To je način na koji on želi da zasnuje svoj život. Ne želi da svoj život ostvaruje u ovom ambijentu doma, da funkcioniše u nekim drugim relacijama i da taj hleb u stvari bude samo potpora onoga ili živi pokazatelj onoga što on čini, nego on želi drugačije da osmisli svoje biće. I onda, kad razmišlja o očevom domu, on iskrivljeno razmišlja. On nije, on razmišlja o životu. On želi ponovo život, ali ga vidi na jedan iskrivljeni način. On želi da reši konkretan problem. I u principu možete da kažete, nema pokajanja ako ne dođe do teškog problema. Jer on je došao do teškog problema potpuno egzistencijalnog šoka. Odnosno životnog šoka. I on kaže, morao bih da rešim problem. Zato tamo priča kaže, a kad dođe sebi. Dolazak sebi ne mora da znači pokajanje u potpunom smislu reči. Nego jedan trenutak opasuljivanja, jel? I sad pokajanje je proces, jel, da biste potpuno promenili nešto, morate da prođete kroz jedan proces. I on vidi da seća se, jel, to je ono što mu ključno pomaže, seća se da neka iskra života postoji u očevom domu. I tu Hristos pogađa, mislim, svakog od nas, da negdje u svakom od nas postoji taj neko sećanje na očev dom, na izgubljeni raj, na nešto čemu želimo da se vratimo. I vidi da tamo bi mogao da bude hleba i on vrlo ispravno razmišlja sociološki, ako gledate, on mora da se vrati kući i da vrati ono što je oteo, što je otuđio i tako dalje. I to je neka njegova šansa da postane sin. Ali njegova vizija nije ono, bit ću kući, vratit ću se ocu i bit ću ponovo sin i onda ću tu nekako i sam živeti. Nego jednostavno potreba da se reši problem. I on taj problem vidi dosta egocentrično. Rešenje vidi egocentrično. Ne bih ja rekao da jeste u priči
kako da kažem, hleb je tu primaran, jel? Nije on, ne govori on o duhu, jel? Ali je to neki, u priči je to simbol za život, simbol za odnos, samo pogrešno shvaćen. Znate, eto, ne bi trebalo, treba razumeti kako priča funkcioniše u svojim simbolima i ne bi trebalo sad je primeniti onako na jednu hleb, duh, stvarnost, nego razumeti ovde hleb kao jednu tako iskrivljenu stvarnost života, koji je dalje egocentrična. Ja želim život, ali je on dosta egocentričan i ja iz svoje neke, iz nekog svog palog stanja razumevam da ja moram mnogo da rmpam da bi se vratio u neki odnos sa Bogom. U stvari, on je tako jednostavan, jel? Ja čim krenem i na tom putu, me nekako sam Bog susretne i uzme me sa sobom, jel? I potpuno mi oprosti. Šta on kaže? On kaže ovako, oče, sagreših nebu i tebi, nisam dostojan nazvati se sinom tvojim, primi me kao jednog od najamnika svojih. I kad krene nazad, i kad ga otac sretne, on pođe njemu u susret, i on kaže, šta kaže? Oče, sagreših nebu i tebi, nisam dostojan nazvati se sinom tvojim, ali ovo primi me kao jednog od najamnika svojih, to ne čujemo u priči. Nema, to ne kaže. Zašto? Zato što tog trenutka prestaje u zagrljaju sa ocem, postaje besmisleno da on kaže primi me kao jednog od najamnika svojih. Otac to prekida, ne dozvoljava da on to izgovori do kraja i prima ga u veći status. Tako ja osjećam, ako mislim da sam dobro razumeo, ako ima neko da me ispravi, ja bih voleo baš da možda bolje shvatim, ali mislim to je način na koji ja osjećam da funkcioniše stvar. Izvolite. Ja sam puno puta čuo evanđelje, međutim, ovaj put, poruka najjasnija mi ostala u stvari da nam Otac, to jest Hrist, to jest pravoslavlje, ostala je mogućnost da se vratimo. Stvari tu slobodu. Znači, mi imamo punu slobodu i da odemo, a i da se vratimo. I znači, to je možda jedan djelić rješenja koji sam ja pronašao u ovom pitanju. Znači, to je ona sloboda koju mi imamo, da se odavimo, a i da se vratimo, jer Otac nas je prihvatio. On je slobodno rekao da, ti možeš da ideš. Jeste, i to je ono što iznenađuje, tako je. Da. Da. To je tvoja sloboda i ti možeš da odlučiš. To u te stvari koji mi je najjača poruka, ta sloboda koju mi imamo. Jeste, to je ono što iznenađuje očeva, znate, Otac je mogao taj da kaže, gdje da ideš, nema kuda ideš, to ne smiješ da diraš imanje. I mislim, to bi, sada krenete od Afganistana do, ne znam, Severne Afrike, svim tim agrarnim kulturama, svaki otac bi zalepio sina po nosu. Mislim, i to kod nas na Balkanu je sasvim oče, zamislite, neko kaže, daj mi 2 hektara i neće te vidim više u životu. To bi značilo potpuni poremećaj života i svih odnosa, jednostavno tako nešto nije bilo moguće. Ali Otac ovde to dozvoljava. I u stvari, sad opet moramo da razumemo kako funkcionišu simboli. Hristos nam je ovde lepo saopštio jednu istinu o čoveku koji je slobodno biće, jel? Koji se svojom slobodnom odlukom dalio od Boga, jednostavno nije bio primoran da ostane u tom odnosu. Tako da ste popuno u pravu sa te strane i mislim da smo na istoj liniji. Jeste, tako je, da. Da. I on je napravio pokajanje, kad on uspio snagu, imati snage i doći, reći, čuj oče, pogriješio sam, ne bude. Vidite kako je rekao, ja još uvijek to ne mogu reći. Jedna puta da vam reći, ne mogu prosti. A on je to, mi on je to, ne mogu se ne mogu reći. Ja sam nikad ne mogu reći, to ne mogu reći da sam kupio. A drugo, ovaj drugi koji je,
Tako je, da. Da. Da, mnogo vam hvala, ovaj, što ste ovako komentarisali prosto našu priču, zato što to vidim da je ovako izvire iz vas, iz životnog iskustva vašeg. I moje životno iskustvo je spravo vašeg skromno i ja osjećam ovu priču, a sigurno ću morati mnogo toga još da proživim, da bih je doživeo, ovaj... Pa sad... Nekad sam malo kao mlađi, nekad kao stariji, tako je. Trebaju godine da biste bili kao otac. Ali ja bih hteo nešto da komentarišem malo sa tim što ste rekli, znate... ako razmišljate, mnogo je lepo kad se cela priča razvije u tom svetlu judejskog života, načina na koji je Hristos živeo, te agrarne kulture u koje sve funkcionisalo, gde su ti pastiri, ovce, žene, drahme, imanja, domovi, podele, vraćanja, praštanja, daljine. I sad ima tu jedna stvar, a to je taj lik oca koji je tako neumoljiv, znate. Sad, da bi taj mlađi sin uopšte mogao da dođe u šansu da otac sa njim pregovara, on je morao njemu da kaže, oče, sagreših nebu i tebi. To je jedna ovako formulacija koja je bila običajena za ono vreme i pitanje je sad u kojoj meri on to zaista osjeća kad sa daljine razmišlja. On mora da reši svoj istencijalni problem. I on ima jednu politiku malo odnosa, znate. To sad iskreno izvaliti sebe tako nešto jeste teško. Ali on malo, čini mi se da tu sa te neke daljine možda ima mogućnost da razmišlja kao, e, ja ću da odem, pa ću... Tako on priča sam sa sobom. On kaže, uf, ja sam gladan, ja što da radim, ja ću umreti. Ja moram otići tamo i najamnici imaju, pa ću reći šta da kažem. Mislim, moram da uđem u priču, da kažem... Oče, oprosti, sagreših nebu i tebi, to je jedan način da se uđe u priču. I zato hoću da kažem, njegova potreba za životom je i dalje dosta egocentrična. Još on ne doživljava u potpunosti ove reči koje treba... One nemaju punu snagu dok on ne dođe u zagrljaj sa ocem. Kad tu stane pred oca, to onda dobija svoju punu snagu. Tog trenutka one grme u potpunosti i onda nema... Potrebe da on kaže, primi me kao jednog od najamnika, jer je zaista razumeo tog trenutka da je pogrešio. I shvatio je, tek kad se našao pred očevim likom i u njegovom zagrljaju, shvatio je da je njegovo viđenje života u stvari bio potpuni promašaj. Znate, i onda on biva vraćen nazad. Eto, ima u njegovom prvom razmišljanju malo diplomatije, ali u onom susretu sa ocem ima iskrenog doživljaja. I to zahvaljujući ocu. Otac je taj koji omogućuje da se tako nešto desi. Zato ste vi u pravu, ne možemo čak ni mi da kažemo, pošto smo uvek egocentrični kad se izvinjavamo, jel? Izvinjavamo se često zbog sebe samih, a ne zbog drugih. Nekako ne umemo da budemo do kraja autentični ako nam neko ne pomogne, ako neko... nam bar svojim pogledom, svojim izrazom, svojim gestom da do znanja da će naše izvinjenje da ima smisla, da će da upali, jel? Mislim, ja to mogu baš iz svog iskustva da kažem. To je moj neki duboki osjećaj. Mislim, u tom smislu su te Hristove priče, ja sam ih nazvao tim kapsulama koje se daju nama kroz istoriju vrlo, vrlo smisleno. Nekako su pune života i pune su neočekivanih obrta i svaki put kad se udubljujete u te priče možete da osjetite koliko su stvari jednostavne, koliko je Hristos opipljiv, koliko je blizu. I zato sam i želeo da sa vama o toj priči, ovim Hristovim izlascima u susret čovjeku govorim, baš u susret samom prazniku, jer je to ono što mi doživljavamo u Božiću. Da Hristos odluči da istrči u susret nama. Poput ovog oca,
ili bar da izađu susret nama i da nas opomene, da nam kaže, jeste, vi se nalazite u domu, ali ste izgubili osjećaj sinovstva. I zato su ti ritmični praznici godišnji uvek prilika da se toga sećamo, jel? Hristos uvek dolazi da nas na to podsjeti. Dobro. Evo, ako visoko prosvećeni želi još nešto... Nema više niko, mislim da su svi postavili pitanja. Ako vi želite da dodate nešto za kraj... Pa, nemam ništa, naravno, osim u ime svih nas ovde prisutnih da se zahvalim gospodinu Tataloviću na otkrivanju različitih mogućnosti pristupu Novom Zavetu, Bibliji, učenju crkve uopšte i na otvaranju i nama različitih mogućnosti i puteva koji vode upravo u očev dom kroz čitanje i iščitavanje Svetog pisma, u ovom slučaju Novog Zaveta. Hvala gospodinu Tataloviću što je zapravo pokazao koliko je svaki stih ili svaka priča iz Evanđelja slojevita. Što, evo, koliko nas je ovde, verovatno svako, pored onog što je opšte i što je zajedničko, što se tiče svih u ovoj priči, svako može da pronađe neki svoj lični pečat i na neki svoj poseban način da se prepozna. Hvala naravno i na jednom zaista kompleksnom i celovitom bogoslovskom pristupu i tumačenju ovoj priči, a na tako jednostavan način na koji, verujem, mogli smo svi da, iako nismo pohađali bogoslovske škole, ne samo razumemo, nego da doživimo da smo maltene učesnici ove povesti, ove priče koja se zove priča o milostivom ocu ili priča o bludnom sinu. Nadam se da ćemo imati prilike da ga uskoro vidimo, jer sam siguran da ćemo ga viđati, ali da to nećemo čekati dugo. Ako Bog da, mi ćemo imati i božićnu liturgiju koja će se prenositi, kao što se i prošle godine, čini mi se, božićna ili vaskršnja prenosila, ne mogu da se božićna, i tamo, pored ekipe iz televizije, tom prilikom je bio i gospodin Tatalović, koji je tumačio ili koji je pomogao gledalcima da razumeju o čemu se radi u toku liturgije. Hvala, hvala i vama. Ovim večerašnjim predavanjem završen je božićni ciklus predavanja. Ako Bog da, već u mesecu martu organizovat ćemo vaskršnji ciklus predavanja. U ime Crkvene opštine Zagrebačke želim vam svima srećne blagoslovene predstojeće božićne praznike. Vidimo se, vidimo se. I srećno blagoslovenu novu godinu. Vidimo se, ako Bog da. Dostojno jest Jakovo i Sinu, blažiti Tja Bogorodicu, Hristo blaženuju i preneporočnuju, i Mater Boga našego,